Na red je došao tim koji se nalazi na samom vrhu evropske košarke. Godinama je odlazio na Final Four Evrolige, ali prošle godine je to izostalo iz dosta razloga. Pre svega igrački kadar je bio nedovoljno jak, a tu se još i desila povreda jednog od njihovih glavnih igrača, Rudi Fernandeza, pa jednostavno ni želja Ljulja, ni znanje Ćaće Rodrigeza, a ni snaga i ona nije bila dovoljna. Kao sekcija fudbalskog kluba nikad ne brinu za novac, odnosno budžet, pa su mogli sebi da obezbede odličan tim još davno pre početka priprema. Pogledajmo kako njihov sastav trenutno deluje. Pre svega moram reći da su izgubili jako bitnog playmakera, jako bitnog igrača za njihov sistem i njihovu igru, to je Sergio Rodriguez. Tako da sada sastav, odnosno playmakerska pozicija izgleda ovako. Startni playmaker će biti Sergio Ljulj. Momak koji je nedavno potpisao petogodišnji ugovor, odnosno ja mislim prošle sezone, potpisao petogodišnji ugovor sa Real Madridom i zasigurno će ostati u ovom klubu što je to duže moguće. Nema neku želju da ode u NBA ligu, 2009. inače draftovan u drugoj rundi kao 34. pik i to za Denver Nuggets-e. Nema neku želju da ode tamo, jednostavno više mu odgovara evropska košarka, pa je verovatno i to razlog zašto će ovde ostati. Inače, u Realu je od 2007. godine, došao iz Marese, i tako da on je već odavno upoznati sa trenerom i definitivno je trenerova produžena ruka, navijači ga obožavaju, tako da bit će jedan od bitnijih igrača ove sezone. Kada pričamo malo ovako detaljnije o njemu, radi se o zaista izvanrednom šuteru, što iz trka, što iz mesta, zaista ima one neverovatne šuteve i sa velikih distanci, takođe posjeduje neverovatan prodor, izuzetno je hitar, ima fantastično polaganje i uopšte igru ispod koša, ima solidnu asistenciju, znači jako fino zna da pošalje pas. Što se tiče odbrane, ima zaista agresivnu odbranu, izuzetno brze ruke koje mu omogućavaju da jako lepo krade lopte. Takođe, ono što je jako zanimljivo za njega, neverovatno je izdržljiv, može da izdrži, ja mislim, i dva meča cela da odigra. U sjajnoj je formi, prošle godine definitivno pokazao najbolju sezonu karijere, tako da možemo i ove godine očekivati dobre partije sa njegove strane. Toliko je nekad brz i toliko brzo razmišlja da povremeno i sam zbuni igrače. Njemu je jasno šta će on uraditi, on zna u svakom trenutku kako će završiti neki napad, ali nekad tako brzo nešto odredi da igrači ne znaju gde se nalazi. I takođe bitno je za njega spomenuti da je klač igrač, odnosno da u bitnim momentima pogađa koš, što je više puta pokazao. Menjaće ga ove godine jedan jako zanimljiv igrač, jedna jako zanimljiva izmena, to je D'Antoja Draper. Inače, D'Antoja Draper je nešto iskusniji igrač, da kažem stariji. Ima već evo 32 godine, nedavno je napunio. Ima ono što mogu da kažem za njega, došao je iz Lokomotive Kuban gde nije imao pa maltene nikakvu ulogu, pored Malcolma Delanija koji je koji je u prošlom klubu, odnosno u Lokomotivi Kuban bio bukvalno sve. Znači, sa Anthony Randolphom naravno. Ali kažem, eto, D'Antoja Draper došao je u Real, bit će fantastična izmena. Ovo mu je inače drugi mandat u Realu, on je to već bio od 2012. do 2014. godine. Upoznat je sa sistemom trenera, tako da će biti odličan igrač na terenu. Sigurno će se jako lepo i brzo uklopiti. Što se tiče njegovih igračkih kvaliteta, možemo reći da je fantastičan šuter i da takođe posjeduje fantastičan prodor. Nije uopšte sebičan, što je eto zanimljivo za jednog igrača, jednog Amerikanca na combo back poziciji. Zbog visine nije baš savršen u odbrani, ali da kažem savršena izmena za Ljulja i ono što je bitno otvara mesto za narednog igrača. A naredni igrač je Luka Dončić. Jedan od najvećih prospekata Evrope, zaista jedan momak koji može da postane, pa neću kažem ajde drugi Diamantidis, ali nije puno daleko od toga, jedino je to što za razliku od Diamantidisa ima odličan atleticizam i to može definitivno da koristi, ali definitivno može da napravi karijeru kako je imao Dimitris. Generalno radi se o jednom jako mladom igraču, ako se ne varam on ima svega
17 godina i još uvijek nije draftovan, ali verovatno će izaći na draft i verujem da je njegova velika želja da ode u NBA ligu jednog dana. Da li će to biti ove ili naredne godine, ne znam, vidjet ćemo. Ali svakako od njega se očekuje da jednog dana ode na draft ili ako već nema želju da ide u NBA ligu da ostane ovde. Prvi profesionalni ugovor potpisao je sa Real Madridom, tako da je eto potvrdio tu vernost ovom klubu. Što se tiče njegovih igračkih kvaliteta, zaista ima neverovatno iskustvo za jednog takvog mladog momka. Inače, izuzetno je visok i u mlađim kategorijama često je igrao i beka, čak i nekad i krilo zbog svoje visine. Inače, visok je 203-204 cm. Još uvek će rasti, ali recimo u Realu igra playmakera, što je zaista izvanredno. Neko te visine mora da ima fantastičan pregled, takođe ima i fantastičan osjećaj za pas i kao što sam rekao, pregled igre. Ima dobar prodor, ima dobar šut i ima neverovatnu odbranu. I zaista sve to na visokom nivou, pogotovo kad uzmemo u obzir njegove godine. Mora se i naglasiti da naravno ovdje ima i jako puno prostora za napredak. Sljedeći je Rudy Fernandez, nekadašnji NBA igrač. Fantastičan igrač, naravno. Moram reći, eto, za njega zanimljivo je da ima 31 godinu i dalje pokazuje poprilično mladelačke partije, tako ću reći. Inače, u NBA ligi je 3 godine nastupao za Portland Trail Blazers-e, a jednu godinu za Denver Nuggets-e. U Realu je od 2012. godine i takođe jako dobro upoznat u sistem Reala, tako da zna šta treba i kada treba da radi. Moram reći da je on bez ikakve dileme najdominantniji bek Evrope. Znači, bez ikakve dileme, nemojte mi spominjati Šveda, nemojte mi spominjati bilo koga, definitivno Rudy Fernandez je najdominantniji bek Evrope, a vidjet ćete i zašto. Van serijski šut, pogotovo u klač momentima. Ima fantastičnu odbranu. Takođe ima in i out igru, odnosno igru na polju i igru u reketu. Može da čuva skoro sve pozicije, od 1 do 4. Takođe jako dobar pregled igre i osjećaj za pas, sjajnu saradnju sa centrima. Kada krene i kada uđe, odnosno u tu neku zonu, šutersku zonu, teško ga je zaustaviti. Zaista sve živo pogađa. Odličan prodor. Da nešto ne zaboravim, znači da u NBA ligi je bio poznat po alley-oop zakucavanjima nakon prodora po čelnoj liniji, čak je i učestvovao na takmičenju za zakucavanjima gde je zaista bio fantastičan i jedini razlog zašto nije prošao u narednu rundu je taj marketing koji ga je to uništio skroz, ali bio je bolji od mnogih tamo učesnika. I sigurno je jedan od najkompletnijih igrača u Evropi i naravno mora se reći da je on vođa ekipe na terenu. Menjaće ga JC Carroll, Amerikanac, svima naravno sa naših prostora poznat, 33 godine, jako iskusan igrač, u Real Madridu od 2011. I ono što je zanimljivo, Real Madrid jako dugo drži svoju ekipu, što je naravno omogućava veliki budžet. JC Carroll je inače najbolji šuter Evrope, ja mislim sigurno najbolji šuter Evrope, za tri naravno. Konstantan je, što je jako bitno, izuzetno je brz i eksplozivan, ima neverovatan floater i ne puno stvari pored toga. Zaista radi se o jednom pravom šuteru, da li iz izlaznih kretnji, da li iz spot-up situacije, zaista je nebitno. On je jedan fantastičan šuter i to ne može niko da mu ospori. Na poziciji krilnog centra starter će biti Jonas Mačiulis, momak iz Litvanije, naravno svima već dobro poznat. 31 godinu, još jedan jako iskusan igrač. Šta mogu eto za njega reći, ranije je igrao u Panathinaikosu, ali od 2014. godine je u Realu. Takođe igrao i za Montepaschi, Sienu, za Kaunas, Olimpiju, Milano, Žalgiris. Zaista jedna fantastična karijera ovog Litvanca. Predstavnik je klasične litvanske košarke, znači ima solidan šut za tri, pogotovo iz spot-up situacija. Odličnu odbranu, dobar dribling i prodor, dobar osjećaj za skok i zaista ne puno stvari pored toga. Jako je zanimljivo to koliko se lepo prilagođava igri Reala, pošto je zaista odličan u kombinaciji sa ostalim igračima jer ne traži puno. On je od onih igrača što često ćoškare, dobiju po neku loptu, nekad šutnu ili prenesu neku loptu i to je sve
od njegovih zaduženja. Izmena će mu biti Jeffrey Taylor. On je inače igrač na poziciji 2-3, kombo igrač. Visine 201 cm, tako da odlično mu odgovara pozicija krila, pogotovo u Evropi. Prošle godine je došao u Evropu, u Real Madrid, i pokazao se jako solidno. Znači, dobio je obnovljen ugovor sa Realom, vidi se da su zadovoljni sa njim i zaista radi se o jednom jako zahvalnom igraču za tim. Od njegovih kvaliteta mogu se izdvojiti vrhunska defanziva i zaista da je, može se reći da je vrhunski atlet. Izuzetno je skočan, veliki radnik, ali ne baš kompletan u napadu, ali može se reći da je koristan jer ne traži puno. Znači, očigledno da u Evropi ta pozicija krila nema nikakvu ulogu, ajde da ne kažem nikakvu, ali nema neku specijalnu ulogu u velikoj većini ekipa. Tako je naravno i u Real Madridu. Pozicija krilnog centra, znači neverovatno su dobro popunjeni na njoj, najbolja linija u Evropi, bez ikakve dileme. Na njoj će starter biti Anthony Randolph. Da li treba predstavljati ovog momka posebno? Zaista, on se predstavio prošle godine igrama u Lokomotivi Kuban sam svima. Nije mu to bila prva godina, on je do 2014. tamo, ali eto, u Evropi se pokazao nevjerovatno. Ranije igrao i za u NBA ligi, naravno, igrao je za Denver Nuggets, za Minnesota Timberwolves, za New York Knicks, pa i za Golden State Warriors, čak dve godine. 27 godina ima nevjerovatno iskustvo i zaista radi se o jednom sjajnom igraču i bivšem NBA prospektu. Nažalost, zbog nekih problema, što sa povredama, što ovako, nije mogao da se bolje dokaže, ali u njega su svi silno verovali. Nije se pokazao u NBA ligi, ali ima prostora sad u Evropi. Radi se o odličnom šuteru za svoju visinu, ima sjajnu igru u leđima i zaista je vrhunski napadač. Dobar je solista, ali ne i timski igrač. Odličan je atleta, pa je pokretljiv, što mu pomaže u odbrani, gde je više nego solidan, ali ipak malo neiskusan, pa ispada povremeno. Radi se o čovjeku koji je bukvalno bek u telu centra. Njegova izmena će biti Andres Nocioni. Argentinac, nešto stariji, može se reći na zalasku karijere. Imao je odličan nastup sada na olimpijskim igrama u Riju. Inače, ima 36 godina, visok je 203 cm. A takođe ima izuzetno bogatu karijeru. Dakle, nastupao je u Laboral kući dve godine, nastupao je u Filadelfiji, 76ersima dve godine, godinu dana u Sacramento Kingsima, 5 godina u Chicago Bullsima, Tau Keramika 3 godine u ono njihovo najbolje vreme, zatim u Manresi godinu dana, opet Tau Keramika godinu dana. Zaista neverovatna karijera koju može se pohvali i ova legenda argentinske košarke. Radi se o igraču koji ima strašno iskustvo, zaista spreman je da uvek to prenese na saigrače i može sigurno da bude mentor mladom Randolfu. Odličan je ofanzivac, takođe ima fantastičan šut, odličan prodor, dribling, solidan pregled igre i osjećaj za asistencije, igru leđima, odličnu pokretljivost za svoju visinu, problem jedino nastaje u odbrani, jer često ispada. Ponekad i napravi neki glup faul, tako da je njegov problem najveći odbrana. Ali ono što se mora pohvaliti što se tiče te odbrane, solidno stiže i pokriva streč četvorki. Takođe i može da ode na poziciju više, odnosno na poziciju krila. I treći igrač, ne znam zašto prihvata ulogu treće četvorke, kad bi mogao bilo kom drugom euroligašu da bude starter, to je Trey Tomkins. Vrhunski šuter kao i ostatak ekipe, skočan, prodoran, iskusan sa nešto manje godina, ima osjećaj za rebound, dobar defanzivac i u reketu i van njega, blokadama pravi rim protektor i zaista, stvarno moram da izrazim to nevjerojatno čuđenje, što prihvata da bude treća opcija. Neću više ništa reći o njemu, verovatno će dobru minutažu dobijati u mečima gde će trebati više fizikalija, gde ne može puno da uradi Andres Nocioni, ali opet tri ovakva centra, malo sumnjivo. Tu je još i Alex Suarez, ali naravno od njega se ništa ne treba očekivati. Posjeduju prave moderne centre, a što podrazumevam pod modernim centrom, znači to je atleticizam,
brzina, snaga, skočnost, dobar pick and roll, dobra screen igra, što imaju i Otelo Hunter i Gustavo Ajon. Obojica su vrhunski defanzivci koji stižu sve i što se može i što se ne može stići i lupaju fantastične rampe. Dakle, starter će najverovatnije biti Otelo Hunter, momak koji je ove godine došao, znači radi se o pojačanju, 30 godine ima, 203 cm visok, što je relativno nisko za centra, ali je izuzetno brz i za sebe ima fantastičnu karijeru. Dakle, pre Real Madrida igrao je za Olympiakos 2 godine, pa za Montepaschi Sienu, onda je bio i u Kini i svugde po Aziji, da bi, znači kako izgleda početak karijere, mu je bio u Atlanta Hawksima. Kažem, dobar centar i bit će sigurno dobro rešenje za startera. Menjat će ga najverovatnije Gustavo Ajon, znači ko će biti starter zavisit će od protivnika, ali ajde da pretpostavimo da će Gustavo Ajon biti izmena. Gustavo Ajon je tu već nekoliko godina došao iz NBA lige, tamo je, pa kažem, eto bio role player, pa čak ni to, znači nije imao nikakvu specijalnu rolu. 31 godina, jako iskusan igrač, 208 cm visok. Kažem, pre Real Madrida igrao za mnoge timove NBA lige, to su Atlanta Hawks i Milwaukee Bucks, Orlando Magic, New Orleans Hornets-i, a pre toga je igrao naravno za neke meksičke timove pošto se radi o Meksikancu. Sjajan igrač, znači već sam malo pre rekao šta imaju i on i Hunter, tako da biće sjajan tandem. Treći igrač je naravno Filipe Reyes, koji nekako deluje kao sušta suprotnost obojice. Jako je iskusan centar i najbolji skakač Euroligi u istoriji, ako niste znali, eto još jedna zanimljivost. I pretpostavljam da on neće dobiti neku veću minutažu, jednostavno zbog toga što već polako ide u zalazak karijere i ja mislim da će već naredne sezone da se penzioniše. Očigledno su odlučili da se pojačaju pogotovo defanzivno, što im je prošle sezone bilo zaista neophodno. Ove godine će biti brutalni i nikako ne treba zaboraviti njih kada je borba za pehar Euroligi u pitanju. Malo pomlađuju roster, pošto Reyes očigledno želi penziju u narednoj godini, a i nedostatak jednog od glavnih igrača prošle godine su jako lepo nadomestili. Naravno, reč je o Sergio Rodriguezu. Sa klupe će ih predvoditi Pablo Laso, legendarni trener Euroligije. Veliku slavu je stekao naravno sa Real Madridom, sa kojim je osvojio jedan naslov najjačeg takmičenja i pored ovako pomalo nadmenih igrača uspio je da se istakne, da utvrdi sistem i da ih uklopi. Poseduje autoritet, a što se taktike tiče ima fantastičan playbook u napadu, dok može da se pohvali pravljenjem Reala u odbrambenu ekipu. Moje neka predviđanja su ulazak u Final Four, pa možda i finale, pa će onda dosta da se pita i forme igrača u tom trenutku, pa čak i protivnik. Sa vama bio Pavi, subscribeujte se na naš kanal za još klipova, pa do narednog slušanja, sportski pozdrav!